U ovom videu se bavimo namirnicama koje je presudno imati kod kuće ukoliko ti je cilj zdrava ishrana i osim što ti je organizacija da jedeš zdravo mnogo lakša, mnogo ti je lakše da ne jedeš one pogrešne stvari zato što imaš ove dobre stvari kod kuće, ne bira gladan stomak, ili tako? Vidi ovu gamadu ovdje, seda sa mnom dok radim, komp je tu i sve ostalo, ali sad idemo pre svega do Maxija. Nije nam Maxi platio da idemo do njega, nego je najbliži realno, a i možemo skoro sve da nabavimo, tako da u bilo kom marketu možeš sve da nabaviš. Idemo zajedno. Inače, danas je onaj dan kad je najviša dnevna temperatura 5 stepeni, a juče je bilo 29. Šta dalje možemo da zaključimo? Došlo leto, pa onda došla zima. Imao pa nemao. I pa nemao. Dorčovsko jezero. Opet pored Dorčovskog jezera, brate. Razmišljam nešto, ovim tmurnim, hladnim danima ljudi obično ostanu bez energije, bez volje. Mene ovo uvek radi baš suprotno, ono, osjećam se kao da sam dobio na lotu. A realno i jesam. Zahvalan sam što sam živ, što imam divnu porodicu i sve ostalo. To mi je faza, svakog dana se podsjetim. Gde su moji kerovi, gamad, a? Šta radite, bre? Vratio sam se da snimamo. Opa, evo ga, brate. Desila se jedna prilično uspešna nabavka. Nabavio sam skoro sve što sam hteo da vam pokažem. Pa ajde da krenemo sa otpakivanjem nekim redom. Pre svega, pokazat ću vam ovde grčki jogurt ili ti grekos. Ajde da opet kažem da kao što Maxi nema nikakvu saradnju sa mnom pa da ga reklamiram, tako ni bilo koje od ovih proizvoda, ovo su dakle stvari koje svakodnevno kupujem. Grekos, grčki jogurt, zato što najviše volim, zato što moja bibi najviše voli i on mi je jako dobar zato što ide i sa bobičastim voćem i proteinom, pa onda bilo šta drugo, da li su ovsene, granole, ide i sa svim vrstama slanih jela, može da se gura u kajganu, meni je ovo super stvar, super dodatni izvor proteina, jer ja u suštini sada težim da pogodim 200 grama proteina dnevno. Tako da evo, uzeo sam 4 ova, uzeo sam i 2 skira, islandska jogurta, ova Zbregov, oni su mi dobri, mislim, ja ne verujem nešto pretjerano sad u te sve vrste jogurta, ja mislim da je to sve mleko i mlečni protein, da je to obogaćeno mlečnim proteinom, ali opet, to su neke stvari koje ti pomognu da pogodiš tih 200 grama. Ovaj skir je nešto gušća varijanta, dakle može i švapski sir ili ti cottage cheese, mogu i razne te neke stvari. Ovo kada pomešam sa borovnicama, sa nekim whey proteinom i tako dalje, ja mu dodam i malo kefira. Zašto? Da bi bilo tečnije. Mada ja kefir volim da popijem, evo, bukvalno sad sam u fazonu, ono, pije mi se. Kad završim ovu priču, odmah ću da popijem jedan kefir. Malo, znači, dobrih bakterija, nešto proteina. Zaboravio sam koliko proteina ima kefir. Šta kaže? 7 grama proteina u ovom jednom kefiru. Dobro, brate, sve se broji. Kad ti treba 200, nije loše da se sve broji. Dalje, borovnice. Dakle, svo to bobičasto voće, pogotovo borovnice, gotivim da uvek imam kod kuće i to je uvek neka dobra užina. Uvek mogu da napravim užinu. Evo, skir, malo kefira, borovnice, merica, 2 proteina, može malo banane da ide uz to. To mi je onako strava. Pojedem dodatno. Uvek su to dobre dodatne kalorije za mene, koji treba da unesem što više kalorija, koji treba da unesem što više proteina. Pa onda idemo sa bobičastim voćem, dakle uzeo sam ovo neki miks voća, tu ima svega i svačega, najviše da vam pokažem da je moguće uzeti i ovu neku zamrznutu varijantu, da to uopšte nije loše. One priče da zamrzavanje i termička obrada ubijaju sve vitamine, to uopšte nije tačno. Pitanje je koliko ovdje ima vitamina, u svakom slučaju vitamini A, D, E i K su razloživi u mastima, tako da u suštini kuvanjem im ništa ne smeta, tako isto ni zamrzavanjem. U svakom slučaju dobar izvor vlakana, ima neke minerale, ima neke vitamine, to je sve okej. Kupio sam i nekoliko banana, banane su mi uvek dobar dodatak, krknem 2 posle treninga kad nemam gristein, a i ovako volim da mi banana bude užina.
Super mi je to stvar. Uzeo sam ovde rukolu i baby spanać. Dobra je varijanta imati nešto ovako uvek kod kuće, zato što samo treba da ga opereš i da ga začiniš, ili ovaj baby spanać da dodaš nekoj kajgani, nekom omletu. Mislim da je to jako dobar način da uneseš vlakna, jako dobar način da uštediš vreme. Da li ćeš kupiti ovu maxi pakovanu varijantu ili ćeš kupiti neku drugu, ja bih rekao pre neku drugu, ali opet, i ovo nije loše, kao i neke druge vrste travki, jel tako, postoje razno razne. Pričao sam vam o rendanom kupusu, pa onda kupus cvekle i šargarepa, da to imaš u jednoj posudi u frižideru, to je jako dobro. Nije ili ili, nego i. Još jedna stvar koju sam kupio, carska mešavina, brokoli, karfiol, šargarepa. Ok, skroz, znači ono, napraviš neki obrok, treba ti brzo, imaš samo komad nekog mesa, hoćeš da napraviš brzo obrok, možeš da iskoristiš ovo, jel tako? Nije nešto što ja preferiram, ali opet kupio sam za potrebe ovog videa, sigurno ću to pojesti. A onda, boranija zelena, ovakih stvari jako retko ima na pijaci, ovo su najčešće brzo smrzavane stvari, dakle, dosta toga nutritivnog će one sačuvati, dobar su izvor vlakana, ja volim da jedem ovu zelenu boraniju, tako da se često dogodi da odmrznem i prokuvam malo ovo, 20 minuta kuvanja i to je to, brate. Radi posao. U svakom slučaju volim ovo da jedem uz neko crveno meso. Od ugljenih hidrata, ovom prilikom sam kupio ovaj pirinač dugog zrna, dakle long grain skoti, neki pirinač koji se dešava kod mene kući, nije da ga ja kupujem, kupuje ga žena, ovo je nešto što mogu da iskoristim, nisam kupovao stvari koje ću sad ono da bacim manje više nego nešto što ću stvarno da jedem. Pirinač, dakle, volim da skuvam, da odmah prelijem hladnom vodom i da ga stavim u frižider. Tačno je da nije baš popularno zagrevati pirinač, ali ja to radim, traje mi pirinač u frižideru, boga mi, i 2 dana, ali mislim da je jako važno ohladiti ga odmah. Dakle, skuvaš ga, odmah ga preliješ hladnom vodom, odmah ga staviš u frižider, može to i da se zagreje, može i da se jede hladno, može da se doda omletu, to često radim. Ok, da, stvaraju se te neke bakterije, mogu da ti pokvare stomak, ja ovo godinama radim, nikad mi se nije desilo, što ne znači da tebi neće, pazi se. Još jedna varijanta ugljenih hidrata koja brzo bude gotova, batat, slatki krompir ili batat, meni je ovo super uvek imati kod kuće, mnogo brzo bude gotov, ja ga skuvam onako da ostane tvrd, samo stavim sol i malo maslinovog ulja, ne daj Bože kajmak, to volim da jedem i uvek mi je brzo gotovo. Također volim i da ga spremim pa da me sačeka sutra, ako neko misli da ne valja, ja se slažem za njega, za mene, to je dobra opcija. Volim da jedem batat, volim da jedem krompir, volim da skuvam i krompir da me čeka u frižideru, sve u svemu, možeš to da skineš od mene. E sad dolazimo do izvora proteina, to je nešto što ne volim da kupujem u Maxiju, realno, znaš ono, to se ugradi u tebe, brate, postaje deo tebe i onda... Sada sam kupio 10 jaja za potrebe ovog videa, ne znam šta bih radio sa njima, ne znam kome trenutno da ih poklonim. Jaja, na sreću, mogu da nađem domaća i to je nešto što kupujem nedeljno. Dakle, 50-60 jaja nedeljno kupim, to nam je dovoljno da jede porodica i to je nešto što je dobro imati za onoga, naravno, kome to odgovara. Skuvano u frižideru, skuvaš 7-8 jaja, znaš da za Uskrs ono jaja traju danima, staviš to u frižider i onda, naravno, možeš da uzmeš belanca, da ih iskoristi da dodaš, na primjer, nekoj salati ili da dodaš nekom drugom jelu ili da samo poneseš kuvana jaja kada ne stižeš da jedeš. Onaj ko priča da ne treba jesti mnogo jaja, nema pojma o čemu priča. Jedini problem koji tu može da se desi jeste prevelika količina masti, zato što su jaja prilično masna, prilično su kalorična, ali ukoliko pratiš ukupan unos, pa umjesto, na primjer, da pojedeš nešto drugo masno, neku slaninicu, ti pojedeš jaja, to je sasvim u redu, ili ukoliko želiš da pojedeš tu slaninicu, ti uzmeš, baciš žumance ili ga iskoristiš za nešto drugo, pojedeš belance, pojedeš slaninicu i sve je u redu. Tako da eto, jaja nismo nabavili. Ono još što nismo nabavili u Maxiju, ali sam poneo za ove potrebe, je Black Angus pljeskavica. Dakle, to je ono priča o nekim proteinima. Ja u ovom trenutku za to neko redovno jedenje kupujem u stvari ove Angus pljeskavice, to mi je najlakše. Cena je za mene prihvatljiva i ono što je dobro, ovo su porcije od 180 grama, tako da za neke manje obroke ja iskoristim jednu, za neke veće iskoristim 2 pljeskavice, to mi bude super, super mi ukusa i to je to.
Od ostalih izvora proteina često kupim neku dobru piletinu ili ćuretinu, najčešće belo meso, i stranžiram to i napakujem pakete od po 500 grama. Isto radim i sa ramstekom, baš volim crveno meso, tako da ono, to su stvari koje uvek imam kod kuće i onda sve što treba jeste da malo razmislim šta ću da jedem sutra i onda kao izvadiš paket od 500 grama, da li je ramstek, da li su ove pljeskavice, da li je belo meso, izvadiš u frižider, ono se polako odledi, izvadiš ga na pola sata pre nego što ćeš da ga pečeš na sobnu temperaturu, da se malo zagreje, bit će mekše, i to je to, sprema se. Jako bitna stvar za organizaciju, imaš jaja, imaš meso, to je već nešto ono što je završilo pola priče, i onda imaš ove neke lagane varijante koje se tiču povrća. Još jedna stvar koju nisam sad kupio u Maxiju, jer stvarno nije bilo za jedenje, bukvalno užasno su izgledale cvekle. Dakle, kupiš cveklu, oljuštiš, skuvaš je, ona se malo sporije kuva nažalost, ali ona tako skuvana u nekoj dobroj posudi u frižideru može da traje nedelju dana, tako da onda samo izvadiš taj deo te cvekle za obrok, staviš malo soli, bibera, maslinovog ulja i nekog sirćeta, to je strava stvar. I eto, to je otprilike to. To je naša nabavka, manje više je to što ja jedem, znači ovome svemu što ste videli, dodat ćemo krompire, dodat ćemo još neki, naravno, ribeye steak ili T-bone steak, to je ono što kupim, i biftek, naravno, to je ono što kupim danas za danas. Dešava se, naravno, da jedem po restoranima, ne mogu da vas slažem da to nije tako, ali ovo je neki okvir osnovni moje hrane i ovo imam kod kuće, samim tim znam da sam okvirno dobro organizovan da jedem dobro i da, evo, na primjer, u ovom periodu kada ne jedem nikakve preređene stvari, znači veštačke šećere, transmasti i to, znam da neću imati izazov da u nekom trenutku gladnog stomaka posegnem za tim stvarima, zato što je to kao pri ruci, je tu mi je negde, kao ajde pekara, rokne mi jedan đevrek ili tako nešto, neću to raditi, i to preporučujem i svim ostalima koji žele da budu zdravi, u stvari svima, jel tako, svima vam želi to burazer. Eto. Veliki pozdrav, drugari, nadam se da vam je ovaj video bio koristan i nadam se da ste u njemu uživali, kao ova dvojica. Oni uživaju kad ja snimam i nadam se da ćete binge-ovati malo po kanalu i da ste se već pretplatili, da ste kliknuli taj subscribe. Vidimo se ovih dana. Ćao!